Radosni dan. Ti majku jebem, drogašku. Evo, evo. Ajde. Ajde, dobro si ugradila. Istali si majka, sve ti jebem, na svijet ti jebem. Te Ana tamo čeka da je u vrtić vodiš. Ne sikiraj se ti za Janu ništa. Pa sikiram se cijelo jutro da čeka. To je tatino to zlo najveće. Pušti ti priču. Ne brini ti za Janu ništa. Evo ti voda, kaj ješ? Kakva je ovo kaf? Što? Što fali što? Kaf? Što fali kaf? Što fali kaf i nije mjesto. Što fali kaf, jel? Ja? Aj, što fali? Kako je ovo kafa, majku ti jebem, što je ovo ledno ovako? Koliko sam ti puta reka da mi ne daješ lednu kafu? Nisam zna. A? Pička ti materija! A neka gleda da je majka kuva lednu kafu. Neka gleda, treba i ona sutra tako, jeli? Nemoj na maskov facijalu da te pošaljem, glipuljo jedna! Molim te, prestaj! Ljudi! Da se puno ljudi, pola se sveta, udara po nosu. Kupi peta imena, kupi igru ljudi, a ja još sanjam tvoju crnu kosu. Dođu pevam s tobom da se budim, moja malena. Ostajem Balkanac i provincijale, put u Evropu sreću želim ti je. A ti mala kad ti zatreba muškarac, doći ćeš meni, budi sigurna. Ti si ćerko, tatin sin, na sudbinu se ne žalim. Ti si ćerko, tatin sin, sa tobom se ponosim. Ajde. Alo, Najo, nemojte to dijete da mi dirate tamo. Nemojte dlaka z glave da mu fali, eću tu djecu iznabada tamo. Jesi čula? Eto tako. Što činiš? Ti? Tuda kroz gradala. Kako ide? Ja, boga mi, od kad se slogira, nije bilo nikakvih promjena. Nikakvih beneficija nije se dobio za što. Što je ovo, ludilo mozga, kolega, slušajte ovo. Ooo, što je ovo, izlazi, zustavljaj. Stanite! Zaustavite se! Dobar dan, gospodine. Epo. Kakva je ova muzika što slušate?
folk neke legende, brate, tu u auto, što tebe boli kurac, ko ja muziku slušam? Ali to CD ili radio stanica, gospodine? CD, brate, što? Pitaju neki folk nešto, što je, što je, pitaš me sto puta što sluša. Dajte mi CD isprave, molim vas, i pođite za mnom. A što me nađe od ja budala danas, Bože me sabra. Evo, brate, evo, brate, pođite za mnom. Ajde, visno, lijepo, ma. Kolega, ovo sam zaplijenio, ovo je bilo u vozilu, konkretno ovo su njegove isprave, dokumenta. I? Dobar dan, gospodin Martinić. Zdravo, zdravo. Slušaš Đanije? To je kralj muzike, kralj. Jes? Jes. Jes. A znaš za ovu tragediju gdje daj kazna 2000 eura? Ha? 2000 eura? E? Dobro si čuo, dobro. Muši mi bar kazat cecu pisat bez mene, jer sad nisam pri nekim parama tu, pa ćemo se nešto dogovorit. A? Ko je? Kazat cecu bez mene, jer mi je frka, baš nemam para i to, razumiješ sad? Kod mene, pa ako ne moraš... Aj, spušti mi se malo. Dogovorit ćemo se, jel? A ljudi smo, jel? A? Hoćemo li se dogovarat, kolega? A? Boga, nećemo se dogovorit. Ajde malo mu pretresi kol. Jesi li siguran? Da ti je žao, a? Evo. 50 eur. Ništa, kolega, ti! Ovo je falsifikat, druž. A? Završili smo konverzaciju. Fasifi... Što je to? Fasifi... Može mi se čuvaj. Alo, druže, to su moje stvari, alo, pomirite se, gospodine! Ostavi, jadati se, jadati se! Pičko jedna, jebem te usta, smradi, šta je ti? Šta je gli, voli ti da? Jedinica 225. Što je bilo? Kome, ovo su moje stvari, ovo su moje stvari! Moje stvari, razumiješ, ne možeš da diraš moje stvari! Voli tebe ti glavu da smo radili! Evo što smo zaplenili. Kako se zoveš? Švaka me kozboli. Kako se zoveš? Slaven Martinić. Pa što? Što slušaš ovo? Što slušam? Što sam uradio ja, brate, sad? Što sam uradio sad? U koliko sati si gotio? U 10:00. Nakon recteno sam. E, baš se fino šališ, bravo, baš ti je super šal. U meni 300 stepeni, gorim nisam pri sebi, kada tebe povislim, idemo svi i kao lude podaju, nosim tvoju pijamu, kada je tuga, po...
pobedi da banka. Bićeš dobro. Evo. Da vidimo facialis. Oko da mi facialis. Okej. Bićeš dobro, bićeš dobro. Koleginice, folko test, brzo. Polko test. Hvala, koleginice. Au, ovo je Srbrnjavić. Hitno, pacijent Martinić treba odmah da primi terapiju, ali odmah. U redu, doktore, baš komentiti. Zahvaljujem.